kažem, bolje da se pitanje formulisalo mišljenje o starim vozačima i tehnologiji nego mišljenje o novim vozačima i tehnologiji. Novi vozači naravno odmah uče o novoj tehnologiji, a stari vozači imaju staru tehnologiju pa prelaze na novu tehnologiju. Pozdrav ekipa, kako ste mi ovog dana, nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi, što je najbitnije, idemo jako i samo jako. Danas evo klip opet iz stana, nema vožnje, pošto odmaramo, sutra ćemo opet jednu turu light baciti, što se kaže, ništa neće biti teško, ni specijalno, idemo do Konjica natovariti opet. Isto možda što smo i tovarili prošli put i vraćamo se tu u Sarajevo, istovaramo tu na Bingu i to je to. A vidit ćemo, sutra ćemo nešto snimiti. A danas klip ide mišljenje o novim vozačima i novoj tehnologiji. Ovu temu mi je inače preporučio Lazar Grozdanović. Ovom prilikom ga pozdravljam i pozdravljam cijelu ekipu. Izvinite ljudi ako ne mogu sve da vas pozdravim. Imam puno obaveza. Bio sam napisao na jedan papir koga se treba pozdraviti. Izgubio sam papir, ekipa moja. Žao mi je. Ali nema veze. Uglavnom sve vas pozdravljam, sve svoje pratioce, kome god prati, kome god podržava, pozdrav za njeg, hvala vam ljudi, najjači smo, evo još malo i 4780, idemo na 5000, pa ćemo samo rasti, jer samo nam treba da rastimo, rastimo i rastimo, šalim se, ništa. Prije samog početka, znači prije nego što krenemo na klip, naravno lupite like, pretplatite se na kanal, ako se već niste pretplatili i obavezno komentarišite. Dakle, tema mišljenje o novim vozačima i o tehnologiji. Bolje da je pitanje formulisano na mišljenje o starim vozačima i o tehnologiji, pošto se mladi više razumiju tehnologiju nego stari ljudi. Logično, je li tako? Danas djeca, evo krenut ćemo o djeci. Djeca se danas rađaju, pa s 3 godine znaju oko telefona, barataju telefonima i internetom i svačim nečim, ljudi moji, dok u moj vakat nije bilo ni telefona, ni kompjutera kako treba, ni ništa, pa smo mi bili početan dan popolj skakali. To nam je bila sva zanimacija. A evo vidite, danas djeca manje su na polju, a više su u kući. Obrnuta situacija, ali nema veze. Izlaze djeca i na polje, igraju se i sva što ima, ali opet kažem, bolje da se pitanje formulisalo mišljenje o starim vozačima i tehnologiji nego mišljenje o novim vozačima i tehnologiji. Novi vozači naravno odmah uče o novoj tehnologiji, a stari vozači imaju staru tehnologiju pa prelaze na novu tehnologiju. Tako isto i kad su bile one trake, analogni tahograf kad je bio, pa kad su ljudi dobili kartice, niko ne zna da ubaci kartice u tahograf, a ne da koristi tahograf. Tako da je svaki imao problema na početku što se tiče tog tahografa, a sad ovi sve, kako, koje je vrijeme odmiče, kako je nova tehnologija, sve je jednostavnije, samo se znači samo malo nadogradite sa znanjem i već znate, bilo je naravno komplikovano prijeći s trake na, na, na,
na karticu, ali sad ovo su više i pametni tahografi, jer sve ti bilježi i koliko si napravio pauzi i kad ćeš krenuti i kad trebaš da praviš 24-ku i kad treba da praviš 45-cu. Znači, tahograf računa za tebe, ne moraš se ti zamarati svojom glavom da ti računaš, nego ljudi moji, prstu, što se kaže, i laganini, znači gaščić, što se kaže. Ja sam ovdje u dječjoj sobi, ljudi moji, malo sam se odmakao od svega, rekao da snimim jedan klipčić, što se kaže, jer nisam izbačio klip otkad petka, subote, ne znam, ja ne sjećam se. Rekao da me malo poželite, ljudi moji. Možda sam rekao do sada svaki dan klip, svaki dan klip, svaki dan klip, svaki dan klip. Nekad sam objavljivo i dva da... I kad je bio live, bio je zadnji live, kad je bio, bila su dva klipa plus live. To ja mislim, ljudi moji, da ni jedan youtuber nije uradio, ali eto, ja nešto hoću da na brzinu nešto to sve prezentujem, da to izgleda malo dobro, ali ja sve svoje klipove editujem, sve preko telefona, sve radim preko telefona. Javljaju mi se ljudi, želi da mi pomogne oko toga, ali ja jednostavno nemam vremena da ja to sad prebacujem na laptopa, s laptopa, tajmo, pa uređuj, pa objavljuj. Tako mi je jednostavnije, lakše, ljudi, moj snimim klip u 20 minuta, ja to malo isjeckam, ovo ono, ma i ne sjećam puno, ljudi, moji, pravo da vam kažem, ne sjećam puno, nego samo onako malo u početak, kraj, ovo sve što pričam, sve ostaje, tako da nema puno popravki. I ako nešto pogriješim, kažem, lapsus se desi svakom. Svak griješi, ljudi griješe, svi. Na greškama se uči. I tako, ljudi moji, eto, ne znam, eto, rekao sam od bilke šta mislim na toj temi. Nema se tu šta puno pričati, a kaj sad ovi novi tahografi što dolaze, ja se nisam imao priliku sa njima susresti. Tu ima sad ova Scania New Generation, tu ima ovaj sad novi MAN. Evo, Volvo će izaći za koji dan, ako nije već izašao, samo nema ga na cesti, još ga nisam vidio na cesti, Scania, evo, viđate, MAN je izašao, DAF još nije izašao, ima Euro 6 sa to, ali ove New Generation što trebaju da izlaze, znači neće više biti Euro 7, Euro 8, nego ima sad, eto, vidite, New Generation, pa vidjet ćemo. Šta ba jezga, ne vidjeli ste, Mercedes je već odavno izbacio kamion koji sam upravlja određen vremenski period, znači na autoputu može sam da ide, ne znam koliko, pola sata, možda ne znam ni ja, vi možete za to vrijeme čitati novine, možete napraviti sebi da jedete, možete jesti, on prati trake, prati razdaljenu kamiona, sve ima i ovim Euro 6-ama, stvarno ovo. Evo, i Veko što smo snimali, on ima isto distancijer, znači tempomat, tempirate kamion 90 na sat, kamion onaj ako ispred vas ide 85, vi stavite da ste odnjeg udaljeni 50-60 metara i on drži razdajem od 50-60 metara, nema veze ako vas neko prestigni od kolega i ubaci se, vaš kamion će automatski zakočiti, napraviti opet drugu razdajem između kamiona od 50-60 metara, koliko ste vi stavili, 30-40-50, nebitno. Najbolje da se stavi uvijek 50-60 metara, 70, ja mislim da je maksimalno, ne znam tačno, ja kad sam vozio Euro 6 u mana, ja mislim da je 70 bilo maksimalno. Ne sjećam se sad, ali tu je negdje 60-70 metara je maksimalno bilo da drži kamion razdaljinu. Dobra stvar. Vrlo dobra stvar, tempirate vaš kamion na 85, ne morate na 90, kome se žuri, nek ide, vama ako se ne žuri i vozite vašu vožnju. Kolega koji zakočio, vi ako ste nešto gledali slučajno, ono kamion će sam stati, nemate problema nikakvi. Znači, ali opet se ne smije to puštati, morate uvijek volan držati pravo. Ima ono praćenje traka, ako malo odete lijevo, vamo pišti, ako malo odete tamo pišti, ali koliko god je tehnologija uznapredovala, uvijek vi ste tu koji upravlja mašinom i vi ste odgovorni za sve što se desi. Neće niko pitati kad vi udarite nešto, što ste udarili, nije kamion zakočio sam, majstore moje.
koliko god da imaš tehnologiju u kamionu i koliko god da kamion sam vozi i upravlja, opet moraš biti koncentrisan i gledat pravo. Jer nikad ne znaš kad će se pokvariti senzor neki, na primjer, jer danas elektronika stvarno je, stvarno elektronika, ono je sve elektronika, sve je super, ljudi moji, ali znači pokvari se sad pa sad. Evo, Volvo ima problema, Euro 6 sa elektronikom, on kažu radi do 250.000, sve funkcioniše, kamion dobro, nakon kad pređe 250.000 ili 300.000 počnu kvarati sa elektronikom. Znači, ljudi moji, ne vozi švabo džaba kamion 2 godine, 3 godine i mijenja ga. Nije to njemu. Svi kamion se uvlače od ozgo iz Njemačke po 300-400.000 na satu ili 250. Jer švabo mijenja. Švabo je pametan. Dok ima garanciju, vozi, kad istekne garancija, kaže doviđenja, nek te vozi ko hoće. I pametno, što će praviti turbine, što će praviti ovo, što će praviti ono kad ima nov kamion da uzme i da stavi prst u uho, radi 200-300.000 i zamijeni ga opet, vrati ga, kupi od mana novog, vozi ga 300.000, vrati ga, mana doplati još par hiljada, kupi opet novog i ljudi rade. Dobro, je skodni veći standard i sve, ali može se i kod nas napraviti standard, samo da hoće gazde malo bolje uregulisati cijene, ovo, ono, tamo, vamo, i može se napraviti kod nas standard isto koji Njemačko. Ljudi moji, misli malo i političari, naravno, znate već šta rade, ali sve opet stvar do sami ljudi. Malo sam eto ubacio i ono i ovo svega, malo ovaj videoklip, ali nema veze, eto bar nije dosadno, ne pričamo non stop po istim stvarima, eto malo smo pričali o tehnologiji, malo pričamo o kamionima, malo pričamo, nećemo politici puno pričati, ljudi moji, ne želim politiku u svom kanalu, ali samo sam jako formalno spomenuo, znači ne želim da pravim cirkus od kanala, želim samo pozitivu na kanalu, vi znate da je kod mene sve pozitiva i samo pozitiva. Znači, ništa bez pozitive, ekipa moja, samo osmijeh na lice, rad i disciplina. Ništa više nas ne interesuje. I eto, ljudi moji, nadam se da će vam se video svidjeti. Nije ambijent nešta, ali dobar. Bolje išta nego ništa, ekipa moja. Formalno javljanje, naravno. Opet se može nešto i naučiti, možemo nešto i... I onaj, možete i vi i meni nešto pisati u komentarima, naravno, pa ćemo napraviti opet neku pričicu laganu, sutra ćemo eto vidjeti šta ćemo snimati, kako ćemo, bit će nešto, traže mi neko da snimam cijeli put od Sarajeva do Konjica, malo je specifično sve snima s telefonom, jer uvijek neko nazove prekini, ne mogu biti nedostupan čitavo vrijeme. A sad vam kažem, opet vraćam se na ono, nemam vremena, ljudi moji, vjerujte mi da snimam s kamerom pa da prebacujem na kompjuter. Eno, snimao sam s kamerom jedan radni dan vozača, pa sam 7 dana imao problema s editovanjem klipa, ljudi moji. Traje klip sat, nešto, ne znam, ja 7 dana sam imao problema s editovanjem klipa, na kraju sam izbacio klip, ali rezolucija klipa je katastrofa, ali eto. Sve da se radi, pokušat ću to snimiti, nije problem, pokušat ću snimiti, ali ljudi moji, 40 minuta ima Sarajevo Konjic, ja vjerujte mi, ne znam što da baljezgam 40 minuta, jedino da pjevam, ljudi moji, samo mi to ostaješ, ništa ekipa moja, budite mi pozdravljeni, miške nabacite i idemo jako i samo jako i to bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam na gledanju, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!